Pala u depresiju. Izabela u potpunom rasulu. Želi napolje. Večeras je voditeljka reality programa Parovi bila zabrinuta za Izabelu Aljoški, jer su mnogi primetili da se nešto čudno dešava sa njom, te je upravo iz tog razloga postavila sljedeće pitanje. Niti se sređuješ, niti si zainteresovana za bilo šta u kući. Šta se s tobom zbiva? I da li te zanima nešto? Nisam, zato što sam predugo ovde i mnogo toga mi fali. I bilo bi mi lakše da izađem. Fizički sam premorena od toga da ne radim ništa, izjavila je tužno Izabela.